Bože, sačuvaj. Ja nemam s lopovima nikakve veze. To je mafija zakonom zaštićena. Sve je korumpirano. Policija, sudstvo, vojska, sve živo. Nema smisla jer nema koristi. Ne znam ni da su izbori, ali neću. Zašto? Nema smisla sve skupa. Nema smisla. A treba promijeni nešto. Ako nije dobro, promijeni da bude još bolje. To je naša država. Biramo naše ljude u našim kotarevima i ko smatrate da je dobar i da će nešto napraviti. A to je sve naša lova, oni je samo usmjere, znate. Tako da oni neće dati svojih špaga, nego treba, to su sve naši lovi. Onda kaže, mi mu dali, nisi ti nama do, nego si to rasporedio, a i to je dobro da je tako. A hoću vjerojatno, hoću, gružu sam tu, pa onda hoću, eto tako. A ne znam, ništa ti se dobro mene nadam. Samo neka bude bolje ovim mladima, za mene je više prošlo. Neću. Pa što, kome to treba? Šta su oni dosta učinili? Ništa, što mene ti. A nema šta, nema, ko će ti izaći? Niko. Neću. Zašto? Pa zato što sam apolitičan. Meni je sve jedno. Zašto vi imate vaše mišljenje, a ja imam moje mišljenje, je li tako? E, što ću? Vidite da je to sve trla baba lan. Kogod dođe obeća, sve je to uzalud. I'm not sure. Nisam siguran. Pa slušajte, u životu sve ima smisla sad, s koje strane se gleda? Ne. Zašto? Nemam vremena. Prvo se ga neću ni biti tu. Idem naput. Pa ne znam, ne bavim se tim stvarima više. Malo razmišljam o politici, malo više o seksu, ali nema veze, to je tako. Bolje je ovo, ja drugo, jel? I ja mislim.